Poštovani gledaoci, dobar dan. Ovo je Hronika nacionalnih manjina. Ja sam Nataša Obračević, a u nastavku možete pogledati. Izbori za predstavnike nacionalnih saveta nacionalnih manjina biće održani u novembru. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave predstavilo pred Savetom Evrope set zakona kojima se poboljšava položaj manjina. Održan sastanak predsjednika Skupštine Autonomne pokrajine Vojvodine sa komesarom za proširenje Evropske unije. Današnji gost Hronike je Josip Veber, predsjednik Udruženja Slovenaca Južnog Banata, Logarska dolina. Česi obeležili godišnjicu bune u Kruščici. Mađari čuvaju od zaborava tradicionalne žičane instrumente predaka. U sedištu Ujedinjenih nacija u Njurku predstavljeni su radovi slikara naive iz Kovačice. Bošnjaci organizovali tribinu posvećenu izborima za nacionalne savete nacionalnih manjina. Revija narodnih nošnji i kostima nacionalnih manjina održana u Etnografskom muzeju u Beogradu. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave i Republička izborna komisija počeli su pripreme za sprovođenje izbora za nacionalne savete nacionalnih manjina. U skladu sa zakonskim rokovima, izbori će biti raspisani krajem avgusta, a održani u novembru ove godine, izjavio je za dnevni list Danas Branko Ružić, ministar državne uprave i lokalne samouprave. Ružić je pozvao pripadnike manjina da iskoriste svoja prava, provere da li su upisani u poseban birački spisak, da biraju i budu birani za članove svojih nacionalnih saveta. Skupština Republike Srbije usvojila je u junu izmene i dopune zakona o nacionalnim savetima, koje su podržali predstavnici većine nacionalnih saveta. Kako bi izbori 2018. bili sprovedeni u skladu sa principima demokratičnosti i transparentno, Ministarstvo je izradilo novu aplikaciju posebnog biračkog spiska, koji će u skladu sa novim zakonskim rješenjima obezbediti efikasno vođenje ovog biračkog spiska i ažuriranje podataka. Uskoro se očekuje puštanje u rad ove aplikacije, istakao je Ružić. Državni sekretar u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave Ivan Bošnjak predstavio je 26. juna pred Savetom Evrope trenutne zakonodavne aktivnosti Skupštine Srbije, kojima se dodatno poboljšava položaj nacionalnih manjina. Kao visoki predstavnik Srbije na konferenciji Saveta Evrope posvećenoj 20 godina od donošenja okvirne konvencije za nacionalne manjine i Evropske povelje o regionalnim i manjinskim jezicima, Bošnjak je zahvalio ovoj međudržavnoj organizaciji na podršci i odličnom projektu promocije zaštite ljudskih i manjinskih prava u jugoistočnoj Evropi, zahvaljujući čemu je Srbija lakše usvojila nacionalni akcioni plan za manjine i otvorila poglavlje 23 u pregovorima sa Evropskom unijom. Bošnjak je rekao da novi set zakona u Srbiji koji se bavi zaštitom manjina donosi mogućnost pripadnicima nacionalnih manjina da se na dobrovoljnoj bazi izjasne o nacionalnoj pripadnosti, što će biti kamen temeljac za kreiranje i vođenje afirmativnih mera u zapošljavanju, obrazovanju, socijalnoj zaštiti, demokratskoj participaciji i mnogim drugim javnim politikama. Predsjednik Skupštine Autonomne pokrajine Vojvodine Ištan Pastor razgovarao je 3. jula u Evropskom parlamentu sa komesarom za evropsku politiku susedstva i pregovore o proširenju Johannesom Hanom. Pastor je istakao da je nakon veoma uspešne posete komesara Hana Republici Srbiji i susreta sa najvišim državnim zvaničnicima na sastanku razgovarano o daljoj podršci ubrzanju evropskih integracija i što bržeg priključivanja naše zemlje Evropskoj uniji. On je istakao da je posebno razgovarano o temama vezanim za pitanja manjinskih i nacionalnih zajednica i zakonskom uređenju ove oblasti. Te teme su veoma značajne za autonomnu pokrajinu Vojvodinu kao multinacionalnu sredinu u kojoj živi više od 20 nacija i u kojoj se nalaze sedišta više od 15 nacionalnih saveta. Sa komesarom Hanom razgovarao sam i o realizaciji manjinskog akcionog plana, o setu zakona koji su u junu mesecu usvojeni u Narodnoj skupštini Republike Srbije, a tiču se ostvarivanja manjinskih prava. Naglasio sam da je u tom smislu Srbija postigla značajan napredak u implementaciji poglavlja 23, odnosno akcionog programa za manjinske zajednice, izjavio je Pastor. Pastor je naveo da je pozvao komesara Hana da prilikom neke od njegovih budućih poseta Republici Srbiji poseti i Skupštinu Vojvodine i obrati se pokrajinskim poslanicima. Današnji gost Hronike nacionalnih manjina je Josip Veber. Gospodine Veber, dobar dan i dobrodošli u Hroniku. Dobar dan, hvala na pozivu. Udruženje Slovenaca Logarska dolina
je jedno od najaktivnijih društava koje radi na afirmaciji slovenačke kulture i nacionalnog identiteta u Srbiji. Možete li nam reći nešto više o projektima kao i o radionicama koje sprovodi vaše udruženje? Udruženje Slovenaca Južnog Banata Logarskoj dolini iz Pančeva osnovano je 1. septembra 2012. godine. Činjenica da je Pančevo blizu Beogradu, ali ima zaista veliki broj Slovenaca. Evo, posle, da kažem, 7 godina rada, na neki način ulazim u 7. godinu našeg rada. U svakom slučaju, veliki nam je bio kompliment da smo bili od strane naše matične kuće, znači od Kancelarije za dijasporu u Ljubljani, od strane ambasade Republike Slovenije i osnovnih institucija, da smo bili pohvaljeni za naš rad. Naravno, najstarije društvo Slovenaca u Srbiji je Kredarica iz Novog Sada. Onda sledi društvo Sava u Beogradu i naravno imamo tu još nekoliko društva koji su se u proteklih godine osnovali. Ali naravno po broju članstva, znači na prvom mestu je društvo Sava u Beogradu, Novosađani, i tu negde otprilike imamo jednu, da kažem, malo laskavu titulu da smo mi tu na 3. mestu. Mada naravno, znate šta, mi smo u kontaktu sa svim društvima i svako društvo radi u okviru svojih mogućnosti. Negde su to možda malo u pitanju neka finansijska sredstva, negde je malo članstvo, negde je čak i teritorija. Znate šta, postoje neki gradovi koji pokrivaju zaista veliku teritoriju. Tako recimo i naše udruženje, pošto postoji u okruženju društvo u Beogradu i društvo u Zrenjaninu, mi smo se ipak malo više fokusirali na Južni Banat, na 8 opština Južnog Banata, gde je, da kažem, uglavnom i ima, da kažem, pretežno Slovenaca. Za sada, naše društvo broji preko 200 aktivnih članova. Šta znači reč aktivni članovi? Znači, članovi koji su direktno povezani, znači koji imaju slovenačke korene. Dok imamo preko 300 članova koji su simpatizeri, ljudi koji vole Sloveniju, koji vole da se druže sa nama, članovi njihovih porodica. Tako da smo, evo, našim aktivnim radom već posle prve godine dobili inicijativu da i u obližnjem Kovinu, koji je udaljen samo 30 km od Pančeva, osnujemo i tamo podružnicu. I mogu vam reći da smo, pored, da kažem, 150 aktivnih članova u Pančevu, tamo za kratko vreme okupili i 50 aktivnih članova u Kovinu. Znači, to nam je, da kažem, i podružnica, s tim što naravno imamo i u ostalim opštinama Južnog Banata. Tako da se trudimo da tu našu aktivnost, na prvom mestu nam je cilj i aktivnost, znači popularizacija i negovanje slovenačke tradicije, kulture, koje realizujemo kroz raznorazne programe i projekte. U proteklom mesecu obeležili ste 2 veoma značajna praznika, Dan osnivanja Nacionalnog saveta kao i Dan državnosti Republike Slovenije. Možete li nam reći nešto više o proslavi ovih za vas veoma bitnih praznika? Kao prvo, veliko nam je zadovoljstvo bilo što smo uspeli da oformimo Nacionalni savet. Trenutno, znači, saziv Nacionalnog saveta, čiji sam ja i član, ujedno i predsjednik odbora za informisanje, već radi veoma aktivno u drugom sazivu. Mada na jesen već u novembru imat ćemo nove izbore, znači ove redovne izbore u okviru svih ostalih izbora za nacionalne manjine. Činjenica je da Nacionalni savet ispred sebe je imao veoma zahtevne, da kažem, projekte i zadatke koje je dobio. Mada smo kao nacionalna manjina u Srbiji, da kažem, mali smo. Po zadnjem popisu iz 2011. godine u Srbiji se izjasnilo kao pripadnici slovenačke nacionalne manjine svega 4066 osoba. Međutim, po jednoj drugoj statistici koju smo dobili iz drugih izvora, u Srbiji postoji preko 7000 osoba koje imaju slovenačko državljanstvo. Što znači da je broj Slovenaca sigurno veći i naravno možda ima jedan broj njih koji nisu možda hteli ili iz nekih razloga da se izjasne kao Slovenci, a imaju slovenačke korene. Naravno, znate šta, to je stvar izbora ljudi i naravno jedan deo, da kažem, njih se svakako možda se asimilirao što se tiče, tu je jako bilo puno i mešanih brakova i svega ostalo, razne životne priče, ali u principu dobre. Ono što samo posebno želim da napomenem, da nas jako hrabri podatak da posebni birački spiskovi, da broj upisanih u posebne biračke spiskove raste i to je sad negde već broj oko 2000, što nam svakako garantuje opstanak i ne samo opstanak, nego i poboljšava uslove za rad našeg nacionalnog saveta. Slovenačka nacionalna manjina u Srbiji broji oko 4000 pripadnika i jedna je od manje brojnih nacionalnih manjina. Da li je vama kao maloj zajednici teže da ostvarujete zakonom garantovana prava?
Pa ne, evo da vam kažem ovako. Jedan slovenački zvaničnik je nedavno izjavio da Srbija ima jedan od možda najboljih zakona, možda ne samo u Evropi, možda čak i u svetu što se tiče nacionalnih manjina. Ja konkretno dolazim iz Pančeva u kome je registrovano i u skladu živi 26 nacionalnih manjina, znači naroda i nacionalnosti. U potpunom skladu i ono što mogu javno da kažem da evo za sve ove turbulentne godine nije bio ni jedan jedini incident na nacionalnoj osnovi. Znači to je jedna tradicija, da kažem, tih naših prostora gde ljudi jako puno uvažavaju jedni druge, poštujemo tradiciju, kulturu i mogu da kažem da mi kao Slovenci zaista da se osjećamo jako, da kažem, ponosni, jako smo uvažavani od strane što naravno imamo podršku ne samo grada Pančeva, nekih ostalih institucija i same države Republike Srbije. I za sam kraj razgovora, možete li nam reći koji su planovi Nacionalnog saveta u narednom periodu? Prvo moram da napomenem da smo uspeli posle nekoliko godina veoma aktivnog rada i agitiranja da uradimo, to jest ostvarili smo jedan veoma važan zadatak. To je, uspeli smo da u dogovoru sa Ministarstvom prosvete Republike Srbije dogovorimo i dobijemo saglasnost napokon, kažem, da slovenački jezik može da se izučava kao fakultativni jezik u školama po Srbiji. Vratit ću se samo malo na udruženje Logarska dolina iz Pančeva. Mi već 4. godinu zaredom imamo bratimljanje škola. Znači, do sada smo 7 osnovnih i srednjih škola bratimili sa školama iz Ptuja, Ormoža, Velike doline, okolini Brežica. I samim tim pojavio se veliki interes đaka koji su bili zbratimljeni sa Slovencima da sami uče. Naravno, dobili smo saglasnost i potvrdu tih škola, znači u Kovinu, Pančevu, Banatskom Brestovcu, da će da se prijave na konkurs, da će dati saglasnost i u toku je već i izrada udžbenika i ja se iskreno nadam, ako ne ove školske godine sledeće, sigurno ćemo imati i učenje fakultativnog jezika, slovenačkog jezika u školama u Srbiji i naravno svi onih gradovima gde postoje udruženja Slovenaca i gde za to postoji interesovanje. Gospodine Weber, hvala vam što ste govorili za Hroniku nacionalnih manjina. Hvala i vama na pozivu. U Kruščici je obeležena 210. godišnjica Kruščičke bune, koja je kratko trajala, ali je stanovnici ovog sela redovno obeležavaju kao važan događaj u borbi za život u slobodi. Prema rečima Veroljuba Rusovana, koji je upoznao okupljene sa detaljima bune, tadašnje vođe su pobunile narod lažnim pismom Karađorđa, gde je on navodno tražio da se pobuna podigne. Pobuna je počela oglašavanjem crkvenih zvona na mesnoj crkvi u Kruščici, posle čega je mesni đakon sa pridruženim ljudima krenuo na mesto gde je navodno trebalo da bude susret sa Karađorđem. Umesto toga, pobunjenici su se tu sreli sa austrijskim odredom, koji ih je odmah sproveo u zatvor. Većina pobunjenika je kasnije pomilovana, osim vođa bune. Poručnik Toma Stipeć je osuđen na smrt 1811. godine, a pop Dimitrije Đorđević je dobio doživotnu robiju, rekao je Rusovan. O značaju obeležavanja bune i očuvanju tradicije govorio je i predsjednik opštine Bela Crkva, Darko Bogosavljević. Lepo je uvek da se okupljamo ovde, obeležamo ovaj dan, da se setimo naših predaka koji nisu štedili ni svoje živote za slobodu. Opština Bela Crkva, od planova i od uslova u kojima vi živite ovde, znači od standarda, radi na projektima i za ovo selo kao i za sva ostala. Obeležavanju ovog važnog dana prisustvovali su predstavnici Nacionalnog saveta Češke nacionalne manjine, lokalne samouprave i građani Kruščice. Zainteresovani su bili u prilici da se 16. juna u Novom Bečeju upoznaju sa instrumentom neobičnog izgleda. Citra je žičani instrument u obliku pravugaone plitke kutije, na koji su po dužini razapete žice koje se okidaju prstima i čeličnom trzalicom na palcu. Zvuk je slabog intenziteta, a sam instrument bez većih izvođačkih mogućnosti. Ipak, mladi Mađari žele da neguju tradiciju svojih predaka, koji su svirali na ovom instrumentu. A táborba mintegy 40-en érkeztek, mindannyian ápolni szeretnék nagyszüleik, dédszüleik hagyományait. A résztvevők között vannak kezdők és haladók is. 1,5 évet terázok. Először a
Az iskolámban láttam meg ezt a zeneművészetét, azért jöttem el ebbe a táborba, hogy jobban beengedhessek és tanuljak. Hát én körülbelül 16 éve énekelek és táncolok a Petőfi Sándor Magyar Kultúrkörben Óbecsén, és most azért jöttem, hogy technikailag egy kicsit fejlődjek az éneklés terén, mert úgy gondolom, hogy ez a képzés erre nyújt jó lehetőséget. A szervezők már korábban is tartottak ilyen jellegű képzést. A tokkal vonóval képzés már tavaly elindult, tavaly énekes és vonós, illetve ugye hegedűs résztvevőknek volt képzés. Az idén ezt kibővítettük citerás és tamburás tanulóknak is. A népi hagyományápoló táborok lehetőséget nyújtanak úgy a fiataloknak, mint a felnőtteknek is arra, hogy betekintést nyerjenek a népzene világába, emellett megszólaltathatják a régi hangszereket és neves oktatóktól tanulhatnak. A nyár folyamán több táborba szervezünk még hangszeres képzéseket. Például a juhász táborba lesz legközelebb vonósoktatás. A felhívás már olvasható egyébként a Hagyományok Háza Hálózat Vajdaság Facebook oldalán, illetve több táborban igyekszünk még ilyen képzéseket szervezni. A tábornak a helyi Jókai Mór Magyar Művelődési Egyesület székháza adott otthont, a kétnapos kurzus vasárnap táncházzal ér véget. Naivno slikarstvo Slovaka je deo likovne umetnosti slovačke nacionalne manjine u Srbiji. Upisano je na listu nematerijalne kulturne baštine i predstavlja dominantnu oblast kulture Slovaka na tlu današnje Srbije, po kojoj je slovačka nacionalna zajednica poznata i na međunarodnoj slikarskoj sceni. Naivno slikarstvo Slovaka je nezvanično započelo da se razvija 1939. godine. U tom periodu slikari su mahom kopirali motive sa razglednica i kalendara, slikajući sve ono čega nije bilo u Vojvodini. Vremenom su gradili sopstvene stilove, pa danas umetnici stvaraju jedinstvene motive sa mnoštvom boja i detalja. Len nedávno majitelia Galérie Babka z Kovačice pobudli v Spojených štátoch amerických, presnejšie v sídle Spojených národov v New Yorku, kde už po druhýkrát sprístupnili výstavu insitnej tvorby z ich kolekcie. Išli sme 12 obrazov sme prakticky dvíhali, aby si ľudia pamätali obrazy, ktoré preslávili alebo preslávia Kovačicu, a to sa už pokazuje, ktoré sa to obrazy, za ktoré sa to najviacej zaujíma. Prečo Spojených národov načne robiť výstavu? Zato, že tam je to z celého sveta. Tu sme mohli vidieť, čo je to dnes, čo sa môže, na čo môžeme rátať. Galéria Babka v Spojených štátoch amerických Kovačickú insitu predstavila už po 7. krát, povedal majiteľ Galérie Babka Pavel Babka. A po čom sa ale táto výstava rozlišuje od predchádzajúcich, ktoré organizovali v Spojených štátoch, menovaný odpovedá. Toto je 7. krát, že sme Ameriky vystavovali. Organizácia Spojených národov bola druhý krát. 2009 sme mali posledný krát. Amerika je Spojených národov, to bolo počas zasadania generálnej rade. Tedy sa všetci predsedovia tam. Tedy je najväčšia návšteva. Ale tedy je veľká gungula. Tedy sa všetci chcú predstaviť s rôznym a každý hľadí seba. Takže tá výstava nebola tak zaznamenaná ako táto. Teraz bola výstava skrze výstave. Organizátori boli slovenská srbská misia, znamená ambasádor jednej druhý, a záštitu vzal minister zahraničných vecí Miroslav Lajčák ako predsedávajúci 72. generálnej rade. Samým tým, že záštitu zobrala osobne aj otvoril, tak bolo ale 49. ambasádori. To sa nestáva, lebo ten istý deň bolo ešte druhé v tom istom čase v tomto budove Paláci Spojených národov, druhá manifestácia, vravia títo, že na našej bolo najviac. Do konca roka Galéria Babka plánuje zrealizovať niekoľko výstav v zahraničí, ako aj návštev v Kovačici. Nesređen birački spisak kao i nedovoljna zainteresovanost Bošnjaka, pre svega mladih, za učešće na izborima za nacionalne savete, najveći su problemi pred nove izbore za Bošnjačko nacionalno vijeće. Zaključeno je na tribini koja se bavila upravo predstojećim izborima za predstavnike nacionalnih saveta.
U kakvoj društvenoj političkoj atmosferi Sandžak dočekuje izbore za predstavnike Bošnjačkog nacionalnog vijeća? Koji su ključni izazovi koje sa sobom donosi novi izborni proces, kao i u kojoj je meri značajno učešće civilnog sektora, medija, ali i mladih? Samo su neke od tema o kojima se govorilo u trening centru OEBS-a u okviru teme Novi izbori, novi izazovi. Najveći izazov pred nove izbore biće sređivanje biračkih spiskova, ali i motivisanje mladih da izađu na izbore. Veliku ulogu u tome će imati i mediji, rekao je pravni savjetnik predsjednika Bošnjačkog nacionalnog vijeća Ahmedin Škrijelj. Činjenica jeste da je odziv na posljednjim izborima bio relativno slab, ali to je bio prosjek koji je bio na nivou cijele države od 35 do 37% je bilo izlaznost na svim izborima za sve nacionalna vijeća. Nesređen birački spisak je ogroman problem i jedan od razloga male izlaznosti jeste to jer mi smo tad imali situaciju da je samo u Novom Pazaru preko 1500 ljudi za koje imamo evidenciju imenom i prezimenom razvrstano u biračke spiskove mimo svog mjesta prebivališta, zakon to tako nalaže i onda vi imate situaciju da čovjek iz Lukara mora da glasa u Novopazarsku banju, ona iz Novopazarske banje u Bijele vode i mislim to je katastrofa i to obeshrabruje ljude. Mi ćemo kao SDA Sandžaka sigurno sprovesti opširnu kampanju da upišemo ljude, jer na primjer prema informacijama koje imamo od izbora 2014. godine do danas u Novom Pazaru se niko nov nije upisao. Ono što se moglo čuti na tribini je zajednički zaključak da je neophodan opšti konsenzus Bošnjaka oko ključnih pitanja, kao i kampanja kako bi se promovisanjem aktivnosti Bošnjačkog nacionalnog vijeća animirao što veći broj građana da ostvare svoja biračka prava. Tribinu je organizovala akademska inicijativa Forum 10, koja promoviše politički dijalog, afirmišući vrednosti institucija civilnog društva, slobode i ravnopravnosti građana u Sandžaku. Ekskluzivnom revijom narodnih nošnji i kostima nacionalnih manjina Republike Srbije Etno Kontur i uzbudljivim muzičkim programom u Etnografskom muzeju u Beogradu svečano je otpočeo drugi West Ethnology Fest. Trodnevnoj internacionalnoj manifestaciji koja je trajala od 4. do 6. jula prisustvovao je veliki broj zvanica iz kulturnog i umetničkog života Srbije, a festival je svečano otvorila Suzana Paunović, direktorka Kancelarije za ljudska i manjinska prava Republike Srbije. West Ethnology Fest je najbolji način da Srbija obeleži Evropsku godinu kulturnog nasleđa. Ovaj festival može da posluži kao ponos svima u Srbiji. Raznolikost kulturne baštine, koja odlikuje veliki broj nacionalnih manjina koje žive u Srbiji, je naše bogatstvo. Nije slučajno što su u njoj inspiraciju našli mnogi poznati umetnici i naučnici, a manifestacije ovog tipa ključne su u njenom očuvanju, izjavila je Paunović. Programski deo svečanog otvaranja počeo je revijom, na kojoj su raskošne nošnje Rumuna, Slovaka, Bunjevaca, Bošnjaka i Mađara oživljene savremenim stilskim pristupom. Svi komadi prikazani na ovoj reviji vlasništvo su privatnih kolekcionara ili ansambla Kolo, koji je ove godine mini koncertom proslavio 70 godina uspešnog rada. Oduševljenje predstavljenim modelima pokazao je i čuveni ruski kreator Slava Zajcev, pridruživši se modelima na sceni radi fotografisanja. Svečanom otvaranju West Ethnology Festa prisustvovali su i predstavnici državnih institucija, kao i predstavnici nacionalnih saveta manjinskih zajednica. Poštovani gledaoci, pratili ste još jedno izdanje Hronike nacionalnih manjina. Podsjećamo pripadnike nacionalnih manjina da iskoriste svoje pravo i da se upišu u poseban birački spisak za predstojeće izbore za predstavnike manjinskih zajednica koji će se održati u novembru ove godine. Za više informacija o ovim i sličnim temama posetite portal minoritynews.rs. Hvala vam što ste gledali i ovu Hroniku nacionalnih manjina i vidimo se za nedelju dana.